Morcio lepo, a questa via forte. Da chi mi sento da strada. Ma da, kako je vrijeme došlo, da mi se sve može nazvati pozit. Uopće mi nije jasno kome si ti Pokemon. Kad recimo iza tebe mogu da jedu samo hleb. Baš je krompirsko visočanje tvoje sluša. Ja sumišan, znaš li ti crne da ću jedan debel. Da sam ja neophodan za pravilni glas i razvoj male dece. U meni ima puno vitamina C, vitamina A, kalcijuma, fosfora, proteina. Deca će jedući mene imati zdrave zube, lepu kosu, jake mišiće. Sad se farira.
A zgodan je, a kada se kova u loncu, mama otvori sve prozore i vrata zbog neprijatnog mirisa. Bože, kako su humani. Dobar dan, gospođo Papriko. Dobre mi ruke. Dobre mi ruke, paradajno. Šta? Nemoj ti meni ovo. Znaš se koji je odgovor? Ja mi plaćam. Ja sam najveći par od svih para u sakleniku i publikaciju. Višu, zgodan i uvijek zemlom. A ti, mamo, dođe mamo da se malo pomešamo i napravimo zajedno i šopsku salatu. Mislim, mi smo friđeni, tamo si uvek sve, u njih vitamini. Čuti ti salata.
naši, oni, pokusni, a opani. Ti drugari dobro ste zaboravili koji nam je drugi. Zdravo, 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 Thank you.